Niko. Ko ti Dule, Boga? Tu si. A tu sam. U stanu sam. Šta ti tražiš tako rano, pre vremena? Na lečenju su 6 meseci, druže moj. Kako? Pola jetre nemaš. Kako lečenje? Ja sam se Nije to konstatovao. ništa ozbiljno. Mani se ti mala. To je bilo ispitivanje. Koje ispitivanje? Razumeš ti To medicinu? je neko ispitivanje bilo. Samo kad ste se našli. Bio sam s jednom napio i... Jedno, milion puta. Di si nju našao? Šta će tu? Ona Star je čovjek. došla, sa mnom će tu biti. U redu, kao gošća, sve je to u redu. Sa mnom idemo u ovu sobu da vidimo. U sobu? Da. Ni govora. Ljude imam, ljude. Koje ljude? Radnici ljudi, budužderisti. Rade na terenu. 24 sata ljudi rade. Treba da miruju, da odmaraju. Oni pošteno plaćaju. Sve plaćaju. I grejanje, ti znaš kako si ostavio. Ruševinu. Da mene nije bilo, gelipteri vrata razvale. Usele se. Opet izbaci. Obo dvojica bi zvocali